velik posao ljudi. Ja sam Traja i našao sam ovo biće kratnik i reći ću da sam se borio malo u Arini 5 jer sam pao u slučaju na Arini 5. Dobio Golden Chest i Silver Chest. Znači, samo da vidite, uđite valjda u SRB, veliko napisano u klan i vidjet ćete mene da sam ja prvi u klanu od njih 52. Vidjet ćete mene. Što se tiče i to je, znači, dobit ću možda Super Magical Chest. Znači, hakao sam ga i dobit ću, možda ću kupiti Super Magical Chest. I zbog. Ćao.